Pozdrav društvo, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Znam sam vam pripremila demo plus prve utiske nekih proizvoda koje sam kupila, dobila, ali nisam još uvek predstavljala, nisam još uvek snimala haul, tako da sada sam spremila video i sa predstavljanjem i sa demonstriranjem, to jest isprobavanjem tih stvari. Dakle, što se tiče make-upa, nadam se da vam se dopada. Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte video ili ostavite komentar da bih snimila tutorial za ovaj make-up. Ima par novih proizvoda, zajedno ćemo ih isprobavati, tako da ako želite da vidite isprobavanje, ostavite gledati. Ova paleta mi je savršena, uzela sam je na AliExpressu i uz nju sam dobila špatulu ili spatulu, kako god želite. Ne znam koliko je koštalo, tu ću negdje da vam napišem cenu. Mislim da je ovo fantastičan proizvod, a i trebao mi je zaista za ovakve neke stvari. Prvu stvar koju ćemo da demonstriramo i da testiramo jeste ovaj The Ordinary puder. Nijansa je, ne znam da li se fokusiralo da vidite, 2N, dakle neutralno je, nema podtonova. Onaj prethodni koji sam uzela je bio 1N i on je onako baš svetao dosta, tako da sa njim nije mogao nešto specijalno mnogo da se radi i da se testira. Sad ću na paleticu ovako da istisnem malo proizvoda i da krenem da isprobavam puder. Još jednu stvar koju sam htjela da vam pokažem, a to sam dobila od drugarice moje Zrinke, jeste ovaj prstenčić. Ne znam na koji prst da ga stavim. Evo na ovaj. I na njega možete da sipate svašta nešto od proizvoda, prosto karmin ili eyeliner i da uzimate posle sa četkicom, mnogo mi je slatko i nosit ću ga u cijelom videu. Dakle, pre nego što počnem bilo što da radim, dakle, prvo hoću da se zahvalim Zrinki jer da nije nje, ne znam da li bih mogla da se dokopam svih ovih proizvoda. Ako neko iz Hrvatske ovo gleda i ako voli šminkanje, a ne zna i želeo bi da se našminka, dole ćete imati linkove, pa kontaktirajte Zrinku, neka vas ona našminka, jer tu postoji brdo nekih high-end proizvoda i majstorskog umeća, tako da obavezno pogledajte dole. Ne znam koliko će mi odgovarati ova nijansa, zato što sam sada trenutno malkice tamnija. Mislim da je ovo idealna nijansa za jesenje make-upove, jer i kasnije, znači na jesen i na zimu, mislim da će ovaj puder odgovarati mnogim tenovima, tako da radujem se tome da probam i da testiram prosto kako će izgledati na devojkama. Mislim da puder ima stvarno lep, dobro pokrivnu moć, tako da ono, gledam dole zato što mi je dole ogledalo. Mislim da i sad za sad puder nije toliko svetao sad. Vidjet ću kako će to izgledati na kameri. Meni na ogledalu ne izgleda nešto sad spektakularno, mnogo svetlo. To jest kad budem editovala vidjet ću kako izgleda prosto i na snimku. Struktura pudera me podsjeća na Make Up For Ever. Malo onako me podsjeća. Neki rangiraju kao MAC-ov puder, Studio Fix, mada meni pokrivna moć dosta dobro izgleda. Tako da vidjet ćemo kako će biti dalje tokom videa. E, a sada, uzela sam dva korektora za kojima sam, istina, patila već neko vreme. To su ova dva korektora od LA Girl-a, dakle jedan je banana, jedan je klasičan korektor. I sad ću da vam pokažem swatch kako izgleda. Ovaj je light ivory. Ne znam da sam fokusirala pa da možete da vidite. Deluje mi kao da ima dosta roze pod tona. Čini mi se da je previše roze za moju kožu. E, a ovaj je
Dakle, light yellow, svetlo-žuti korektor. I dakle, njega sam uzela za prekrivanje nekih tamnih. On je dosta iscureo. Možete da vidite kakav je. Dakle, čini mi se da mu je pokrivna moć, ono, padanje u nesvest. Tako da, ja ću ga sada testirati, prosto radi pokrivne moći. Nemam nešto sad nešto specijalno mnogo da pokrivam, ali samo radi pokrivenosti želim da probam. Prosto i da demonstriram, tako se već i zove video, da demonstriram sa vama kako radi ovaj korektor. Dakle, vidite i sami po svočevima da je ono, padanje u nesvest. Naravno, mi ćemo posle preko ovoga da nanesemo nešto neutralnije, ako bude bilo potrebno, da neutrališemo to žutilo, mada meni ovo izgleda dosta, dosta dobro. Inače, koristim manje četkice za ovo područje, ali prosto nisam pripremila, tako da vidjet ćemo. I pravo da vam kažem, baš mi se sviđa. Da, odlično. Odlično je. Uopšte nije ovoliko žut, dakle kad krenete da ga razmazujete i da ga blendate, izgleda baš lepo. Predeo ispod očiju ću da setujem sa bananom. Zato što sam koristila i žuti. Korektor, ja inače stvarno volim da setujem ovaj deo sa bananom, zato što ponekad uradim ovako i malo baking. Zato što volim da mi taj deo bude onako svetliji i nekako banana mi najlepše da taj svetliji moment. Ovim puderom u prahu. U pitanju je Studio Perfecting Powder. Studio Fix Perfecting Powder. Pardon, malo sam se zamlatila. Pa se nisam lepo izrazila. Obožavam moj puder za setovanje. Fantastično. Sljedeća stvar koju ćemo da koristimo je bronzer. Dakle, još jedna nova stvar u mojoj kolekciji. U pitanju je Kikov bronzer. I njega sam uzela koja donosi šminku iz Italije, tako da tu negdje ću da vam napišem, a i ostavit ću vam dole link ka njenom Instagramu da možete da je potražite ako želite nešto od Kika. Dakle, u pitanju je Natural Color Bronzer Empowering Honey, tako se zove. Ne znam da li se fokusiralo da možete da vidite. Mnogo mi se sviđa ovaj bronzer, malo je blaža varijanta. Baš dobro. Ne znam da li vam se sviđa ovaj halo make-up na očima. Ako vam se sviđa, ostavite mi dole obavezno komentar. Od Kika sam uzela još i ovu stvarčicu sada. U pitanju je pigment. Nekako mi je ovaj pigment odličan za mlade. I sad ću da vam pokažem svočić kako izgleda. Stavljala sam nekoliko puta na svoje oči, nisam drugima stavljala. Vidite kako lepo sija, odlično izgleda. Njega sam također uzela kod Jelene. Dakle, fantastičan je ovaj pigment. I sljedeće stvari, to jeste dve stvari, su iz Vajkona. Otišla sam da vidim neke palete tamo i za drugari sam da ulovim nešto.
Ovo je običan sjaj za usne, providan, ali u sebi ima neke sitne hologramske šljokice. Dakle, presijavaju se u nekoliko varijanti boja. I jako mi se dopao zato što mogu da ga stavim preko bilo kog mat ruža i mislim da će onda da izgleda fenomenalno, ne vole svi mat završnicu, dakle neki vole i sjajni, tako da vidite kako izgleda. Ne znam koliko će moći da se fokusira to. I uzela sam ovu pufnu. Mnogo mi se svidjela zato što je ogromna, a ovo mi zaista treba kad šminkam. Mislim da sam sve pufne koje imam upropastila. Tako da ono, morala sam uzem jednu novu. Jeste da je ogromna, ali baš zato mi se baš svidjela. Tako da mislim da će mi biti fenomenalna kad šminkam, prosto da nekom nešto ne upropastim na licu. Mnogo mi je slatka. Tako da i ova kesica mi je preslatka, mislim da ću kesicu moći da iskoristim posle za sortiranje nekih stvari, jer je kvalitetna kesa, nije neka bez veze. E, sada ću da odredim usne, pa ću da se vratim. Slay All Day Gerard Cosmetics. U pitanju je setting spray od kokosa, to jest mist za setovanje lica. Ovaj mist možda se koristi i pre šminkanja i posle šminkanja, tako da mnogo mi se dopada. Mi se miris, dopada mi se struktura. Kada ga stavite na lice pre šminkanja, ima neki lepljiv sloj, dakle verovatno ima glicerin u sebi da bi vam držao make-up na mestu. Oduševljena sam mojim proizvodom. Koštao je... Ne mogu da se setim, ostavit ću vam ovdje. Tako da, fantastičan je, želim ga već dugo. Žela sam sa mirisom manga, međutim nije ga bilo. Tako da sam uzela ovaj od kokosa i mislim da je fenomena, obožavam ga. Ako se video, obavezno ga lajkujte. Pretplatite se na moj kanal i kliknite na zvonce kako biste bili u toku svaki put kada izbacim neki novi video. Ljubim vas puno i vidimo se naravno u sljedećem videu. Ćao!